Будження! Стиже! Svima poznat par Iva i Filip. Čovek zvani Panda. Nepoznati gosti. Svakog radnog dana. Red. Razvlačenje. Ćao ljudi, dobro jutro, dobrodošli. Razvlačenje na Red TV-u. Svakog radnog dana od 7 do 10. Danas sa vama Mila i Panta i Smrda. Tako, gde ćeš sad odmah tamo? Dođi, Smrdo. Dođi kod nas. Dođi. Ćao, Mila, kako si? Ćao, evo, divno, čim si Smrdo doveo, kako si ti? Pa zato sam i doveo da bi se svi osjećali super, pošto ću danas, inače bi danas nekome... Šalim se, naravno. Kako si, brate? Reci mi jednu stvar. Dobro. A? Dobro. Ono, kao top sve, ustala, full, izgledaš čilo i vedro. Lepo sam ustala, nije me bilo 2-3 dana. A što to? Pa, ne znam. Šta se desilo s tobom, zašto nisi dolazila? Mislim, ne mogu da kažem da si nam nedostajala, jer ja ne lažem nikada, ali... Aha, dobro, važi. Dobro, da. Ali kao šta, zašto? Divno te imati kao kolegu. Pa i znam da jeste. Nije me bilo zašto je bio takav plan, ali nisam mogla da se odmorim, zato što sad se budim maksimalno u 7. Tako da mi se sad više dopada da se budim u 5. Ništa je, nisam razumao. Znači, nije te bilo jer si se budila u 7, šta? Ne, nije me bilo zašto takav bio plan. Aha. Da. Ali se nisam odmorila. A sada si tu? Sada sam tu, da. Dobro, dobro. Lepo izgledaš. Hvala. Siguran sam da će uživati svi ovi koji gledaju kroz kameru 1. Tako da bit će to dobro. Vidio, jaj, materijal mogući. Šta? Dobro, bit će danas dosta poruka. Ćao. Dosta poruka, dosta ovih. Gde ćeš, pas? Dođi. Smrdo. Već imamo dosta stvari na Viberu i to, tako da ćemo to pogledati. Pozdrav za sve ljude koji prate od početka. Ako primećujete ovo, onda znači da se sjećate dana ustanaka. Što samo znači da idemo u tom pravcu da nas apsolutno ukinu. Obzirom da je ustanak ukinut, ne znam, ne znaš. Znam. E. Znam. To je bilo isključivo zbog ovih pantalona. Ovo su LSD pantalone, moraš da se upoznaš i sa njima. Dobro. Da razumeš. Sam da su dobro, pohvalila sam. E, pa eto. Sam ti zahvalio zato što si... Pa dobro, malo sam, razumiješ, ono, pun sebe, šta će, takav je život. E, dobro. Dobro jutro, braći i bratanice, dobrodošli. Meni je danas izuzetno težak dan i moguće da će za mene od ovog momenta krenuti jedan izuzetno težak period, uopšte nije za sprdnju. Ne zbog toga što me cepaju alergije, što su krenule vrućine i što, ne znam, mi je pas indijanac, nego je ozbiljnija stvar dosta. Kristijan je diskvalifikovan iz zadruge. Ja sam se grubo šalio 8 meseci, čekajući trenutak tog nekog finala kada će on izaći i plan je bio da tih poslednjih mesec dana pred kraj zadruge, znaš, malo kao spustimo loptu, kao kak imaš, šta lupaš, on je naš, ljubi ga brat, malo, znaš, ono, da me razumeš što ću ti kažem? Kapiram. Kao kad ti nisi u sobi pa te mi svi prozivamo, onda ti dođeš i mi kao kakva je kraljica ova Mila. Da. Eto, trik je tako. I međutim, taj plan mi se izjalovio. Jer ti si se izgleda sakrila iz ormara. To je, ne me razumeš? Ti si stala ovde iza, mi nismo znali da si ti tu i svi smo te opet prozivali kao inače što te prozivamo. I sad kad ti Kristijan izađe iz ormara. Pa izašao je i sada samo čekamo dakle će da se pojavi. A ne, šta radiš gdje? A ne sviđa mi se ova prostorija, zašto? Znači ima jedna vrata koja su trenutno zatvorena da ovaj pas ne bi otišao da ujede sarapu za članak. Razumeš? I za možda, brate, za gležnjeve neke druge. Tako da, ako Kristijan uđe na ova vrata, ja nemam gde. Rećiš, da. Pa ne znam, ispod ovde će da se sakriješ, otkud znam. Pa, šta bude biti. A zato si ti poveo Smrdu. Da, jer ovaj pas, znači... Da, jasno mi je, jasno mi je. Ovaj pas da uđe neko da mi pljačka gajbu kralju, ona bi mu pokazala gde stoje pare. Ovaj pas je tolika budala, on bi otišao bi s njima. To, žurka, idemo! Viš kakve, ostavi bi čovjeka.
Jedno čekam pregled noći da vidim što je diskvalifikovan. Da, sigurno će bilo žurka. Juče su imali te uspomene i to. On je imao neke rasprave i svađe sa Miljanom i ovaj drž ne daj već 2-3 dana, to tako traje, ide. Čisto da uputimo one koji nemaju pojma, eto, i ovaj... I sinoć su imali žurku, iznopijali su se, verovatno, ko zna šta se desilo, tako da imat ćete prilike to da vidite u pregledima, u pregledu noći koji ćemo da vam pustimo. Očekuje nas jedno zanimljivo gostovanje, valjda, ako nas ne ispale gosti. Sada ništa, znači, ne tvrdimo. Juče smo bili u fazonu, dolaze nam gosti, valjda, ako se probudi. Jesu došli. Tako smo počeli s voditeljima. Isto, juče smo tebe najavili, doći će Mila, ako se probudi. I tako. Tako da vidjet ćemo. Juče su došli. Da. Svašta nešto, bit će Filip na ulicama grada Beograda, ako se probudio. Sinoć je bilo slavlje, rođendana Jelene Pešić. Srećan rođendan Jelene Pešić svima koji slave. Koji su ga obeležili i to je to. Jesmo sve rekli ovako trivialno ovo, a? Pa, ja mislim da jesmo. Fali mi 40 kafa, Mila, nemoj da mi zameriš, tek sam došao. Reci mi, jednostavno, ti ne mrzi ujutro se oblačiš tako? Ne. Ne, zato što samo navučem ovo na sebe. Više me mrzi da sedim u šminkernici ovako. Znači, kao kreten, pa kao gore oči, pa dole oči, pa gore, pa dole. Ali ti se ne šminkaš puno? Ne. Mislim, ne stavio sam nešto na što... Ne, ne volim, znaš kako, pa jutarnji program je, ne volim da budem ono kao crna kao rakun. Crna kao rakun? Pa kao, znaš, ono kao liner i to mi smara. Da stavljaš one neke... Zašto mi vazda ovde suze oči, pošto sam umorna, i onda zevam i onda se rasplačem, pa bude pičva iz... Dobro, dosta ti, znači, ne mora to ne uradiš, ali haljivnica legne, ja. Imaš ovde, nisi dobro izdepilirala moj. Smrdina. A, to je smrdina dlaka, važi, važi. Svi se vadite na smrdine dlake. Tako ja pre neki dan, brate, ako mi razumiš ovo. Šta je ovo? To je smrdina dlaka, fuj. Tako je. E, dobro, razvlačenje na Red TV-u, idemo jako i danas. Koji je danas dan uopšte, brate? Sreda. Sreda, mali petak. Neću biti stoka danas, neću danas biti smeće, danas ću da sačekam. Sutra je četvrtak, e već sutra ću možda da postavim kurs kojim ću ići tokom celog vikenda. Onako, dosta jako. Možemo postavimo današnje pitanje dana, obzirom da ste upoznali sve pse moguće ikad u ovoj emisiji. Da vidimo šta ćete nam vi reći i koje su vaše komentari. Evo, da li biste na 3 dana radije pričuvali ovo čudo? Vidi kako je umiljat. Pogledaj lepoticu. Tako, lizni mili šminku, tako je, spiki. Bravo, spiki te, skivo, bravo, skile. Tako, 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 da li biste... Kraj, kraj. Da li biste na 3 dana pre pričuvali se? Ma, dođemo. Ma, dođemo. Da li biste na 3 dana pre pričuvali Smrdu, Lea ili Mimu? To je sada pitanje. Zašto? Zato što idu godišnji odmori, a nas, verovali ili ne, ne gotivi baš nešto toliko ljudi koji bi bili u stanju kao, evo, brate, ja ću da ti pričuvam psa. Ja nisam upoznala Mimu. Mimu nisi upoznala? Ne, šta je Mima? Koja Mima rasta? Mima je isto neki mešanac, ali nekog pekinezer, ne znam šta je ono, ne znam. Šta je Mima, brate, jel znate? Kao pekinezer i nešto još. Nešto manje od Smrde, jel? Pa da, manje, ali je starija i džangrizova je. Dok je Smrda vesela i retardirana. Da, da. A Leo je ono, znači, kao, brate, dođe ovde da odmori, znaš. Pa, u spa dođe. Ja bi pričuvala, nije sad što je tu, ali mislim da bi najradije pričuvala Smrdu. Brate, ali psovala. Dobro, u stvari, ajde, okej. Jel imaš razlog neki zašto? Pa ne znam. Unela bi radosti u tvoj tužni život. Pa ne, tvoj kao tvoj nužno, brate. Da, da. Ti se shvataš lično. Ja tako bacam primere, to je fora, skeč. Skeč, šega. Zato je sam i ja uzao. Da, šege. Šega, zeza. Jer unela je... Vratite na očar, ajde. Vrati, vrati. Naduven sam opet. Ovo je jutarnje. Može, a ovako? Okej, dobro. Ajde da ti verujem. Znači, pitanje dana. Da li biste prije pričuvali na 3 dana Smrdu, Lea ili Mimu? Možete da nas zovete na 011-306-3466. To je broj telefona koji ćemo popričamo o raznoj... Ne, ostavi to. Pa nisi ti budala. Smrdo, fuj. Ne.
Ne! A, ja, smrda maherka. Ne! Ukrala je kesu gde su ove granulice poklani, jel moguće? Smrdo, uhvati odatak. Smrdo! Ne! Dođi! Tako, dođi. Čapi, čapi, dođi. Čapi je tu. Evo je, evo je. Čapi evo je tu. Čekaj! Džubre, jedno, vidi za ukaz ispod kreveta. Čekaj! Za glavicu se retardirana je. A ja, čujem da nešto šuška. Pričaj mislim, to tamo, brojeve telefona, da to... mogu ljudi da... E pa ovako, imate na vašim malim ekranima broj telefona na koji možete da nas pozovete, da vam postavimo pitanje kog psa biste najradije čuvali na tri dana. Ništa, šta ćeš? Ajde, smrdo. E, a sada je vreme da pogledamo kako će vreme biti ovih dana. Kao što vidite, juče je bilo pakleno toplo, pa da vidimo da li će tako biti i narednih dana. Vremenska dijagnoza. Dijagnoza. Vremenska. Smrda još uvek nije vratila svoje poklončiće, ali danas je sreda. Vreme je sunčano i veoma toplo, vetar slab do umeren, zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 16 do 25 stepeni, a najviša od 35 do 38 stepeni. Da. Pando, ćemo se istopiti. I danas. A, brate, valjda ćemo... Pazi ovo, Priština 39, Niš 39, Novi Pazar 39, Čačak 39, Beograd 37. Novi Sad, Subotica, takođe 37. Ovo je pakao. Ovo da. Je pakao. Čekajmo što se dešava što se tiče trenutnih temperatura. Sad sam dolazio, je bilo isto vruće. Pa. Gledaj ovo, vrati, 41 u razeru. Da li je moguće to kad onako pripekne, onaj najgori mogući. Evo, ja, sad ja ću se onesvestiti. Sada ovo je ti, strašno. Ja ću se onesvestiti. Samo, da samo kad pogledam ove temperature, dođem i se onesvestim. Sada je otprilike pa, oko 24-25. Da. Stepeni u proseku u celoj zemlji. Ništa, ljudi, ostanite kod kućama, upalite klime i pite vode, inače bukvalno, ćete skapati. Bukvalno, ja sam posljedno savjetovo, brate, šta? Ne, ovo je strašno. Pa, spavaš sa upaljenom klimom? Pa, zaspao sam preksinoć. Jesi se ušinuo? Ne. Majke, imam se zaspao. Iskreno, mene malo kao ušinuo, ali nema veze, zato što ono, probudim se kao gola voda kad ne upalim klimu. Uraz, pa isto. Ono je pakao. To ti je to. Tako da, šta drugo da vam preporučimo, gledajte Red televiziju, sedite kući, klimatizujte se. I pite vode, hidratite se. Da, i ako morate baš da imate psa, onda eto, izvedite ga 2-3 puta napolje, ali nemojte puno ni njega jer i ono, i njemu je vruće fazon. Tako da, eto, smrdo, stvarno si, znači, džubretar. Pa, brate, ukrile ovu kesu što sam ponao, za razumeš, ako mi... Pa, brate, ako nađe njegovo, šta? Ako napravi nešto i tu su bili keksići i sve pojene. Dobro, čućete i kasnije kako će vreme da vas očekuje. Danas mislim šta treba da vam pričamo. Toplo je, bit će sparno, bit će vruće. Ako izlazite negde, spakujte ono, vodicu neku nešto i ovaj, neku čokoladu, čisto možete dođete sebi da, ovaj, da ne izginete negde. Zanima nas to pitanje dana koga biste radije pričuvali na tri dana, idu godišnji odmori, treba će nam neka ispomoć u vidu toga. Nemamo mi pare za te pansione. Ja sam se raspitao, sam se 10 evra je dan, bet. Kod ove jedne gospođe, ako ne donosiš svoju hranu, ako donosiš svoju hranu, onda još 2 evra, znači 12 evra dan. Misliš ako ne donosiš svoju hranu? Ma tako nešto. Da. Nije ni važno. Koga biste radije pričuvali, Smrdu, Lea ili Mimu? Zapalit ću te, sram te bilo. Sram te bilo, budalo. E tako. Možete šaljati i na Viber, 0677-003-700, to je broj telefona. I za ove vaše fotke i za klipove koje možete da nam pošaljete, tako eto, možete budete i naš reporter. A možemo i da se čujemo na ono 011-306-3466. Sreda, 24. jun, to je prosječna temperatura u našoj zemlji. Tebra moj, da vidimo šta se to danas izdešavalo. Neke lepe trivije, neke fine stvari, sad si došao tu da legneš, jeli? Ako, ajde. Mila, zamolit ću te da se pokloniš, da počneš. E pa ovako. I da krenemo s ovim trivicama. Na današnji dan, 1775. godine, održana je prva regata na Temzi. Eto, lepa priča, jesi bila nekad na nekom spustu? E, nisam. Nisi. Nisam. Kažu da je to super zezanje, da je Drinska regata. Kad je Drinska regata? To je nešto uskoro ovih dana, a? Mislim, možda krajem meseca, početkom avgusta, tako nešto. Mislim, ja sigurno.
ali kažu da je to ekstra. Nisam i ja išao, trebao sam 3-4 godine za redom da idem. Koliko traje to? Pa ceo dan. Mislim, imaju oni neke programe tamo, zavisi kako koje, otko znam, verovatno ima neke koje traju i po 5 godina, brate. Kao kreneš odavde pa završiš negdje tamo kod Amerike. Dobro, to je cool, to je baš cool. Ali kao splavić ona i to i onda ti... Ovdje kod nas je tu, mislim, ono, tu napravljeno da ti bude maksimalan užitak. U smislu, spakuješ gajbe piva, spakuješ roštilje i ostale stvari, uletiš u hladnu drinu i boli te baš u... 17.7. je drinska regata, znači negdje, eto, polovina jula. Da znaš samo ako budeš želela da rezervišeš svoje mesto, i to ceo dan ludnica. To se kao rezerviše, kao zoveš kao... Najviše, ti dođeš tamo, brate, šta najče povedi, znači jahtu kao. I kao uletiš tamo, brate. Da, evo, stojim i u dvorištu, samo čekam da odem 17.7. Mi rekli da imaš ti buržujka. Ne. Nismo? Nismo. Njena porodica... Verovatno, zato što to nije tako. Njena porodica je izuzetno bogata. Mislim, dovoljno vam je... Šta si rekao prošli put? Kriptovalute? Da. Da. Pa dobro, znaš da meni kriptovalute, na primjer, nisu jasne. Možda mi objasniš, molim te, ali sad kao stvarno, bez prdnje. Kako da ti objasniš? Pa jel se ti razumeš u to, bar malo više nego ja. Kriptovalute? Da. Pa šta ti zanima, šta kao koncept? Pa zanima me, da, sve, pošto kao, jel te, tu ljudi kao obrću neku lovu, jel? Pa brate, znači, to je ono, digitalni novac. Da, ali kako ga kao, kako onda kada uplatiš toliko, onda kao posle imaš više? Znači, kako to funkcioniše? Kako ja kad ne stavim... A to je sve, vrati, bilo što, mislim, zbog ovog marketinga, kapiraš, Bitcoin? Ne kapiram, pošto ja kad stavim ono pare u novčanik, ja se ne probudim... Nemaš ih više. Pa da, to ti pričam. Aha, okej. Pa, vrati, sa običnim valutama je to vrlo komplikovano, jer su one već godinama unazad ustaljene, razumeš, i fiksirane, i sada mogu da... Variraju te neki kursevi u par centi ili ovoga ili onoga u zavisnosti od toga koja je valuta u pitanju. Nikada nešto pretjerano, možda dolar, evro, ali razumiješ, nikad nije išao sad, osim ono kad su neke inflacije. Nikad nije bila drastična promjena. Tako je, bilo je kod nas, ne znam, u nekom momentu evro bio koliko 78 dinara, pa sad je 118, razumiješ. Ali to je u periodu od ne znam koliko godina, nije ni važno. Što se tiče kriptovaluta, postoje taj Bitcoin, valjda krenulo s nekim igricom, brate. Mislim da se zvala World of Warcraft, mislim da se i dalje zove tako. I onda su ti ljudi koji su u toku tog gameplaya nešto kupovali tamo o sebi. Kao, hoćeš svom heroju da kupiš NES da bi on bio jači i mogo da izbode tamo ostale heroje, ti kupiš NES. A da bi kupio NES trebaju ti kriptovalute. Dobro. Zapravo taj Bitcoin. A dobio si ih zato što si tamo nalazio na neke koferčiće i onda ti rasturiš mačem taj kovi i onda ti iskoči. Razumeš, kao kad Super Mario skoči na pečurku, pojede i poraste. E, tako i ovo. I onda su tako ljudi to štekali, te neke silne stvari tu. Dobro. I, brate, ispostavilo se da je to kao dobra platforma, razumeš, da se trguje i za neke ostale stvari i tako. Eto, to je neka urbana legendica. Da, znači sad neko ko je igrao tu igricu i ko je ono cepo taj kovčeg, razumeš? Da, onaj lik kome si rekla ne u osnovnoj školi. Vrati mi se, molim te. Bitcoin vredi tipa 40 dolara. Epa, sada ga boli. Znaš šta ga boli sada? Nisam znala, nisam se razumela. Prebodi ti kanar da vam kažem šta ga boli. Kriptovalute. Šteta, jer boli ga ovo. Znaš da se desilo 1868. Mislim, slagao sam te ovo za kriptovalute. Ali prilike to. Buđio se, znači to, ceo svet, evo, Bitcoin, ima 1700 kriptovaluta, ti znaš samo za Bitcoin. Ne znam i za nešto što se zove na E. Ethereum. To, tačno. Isto tako, kao i viski, na primjer. Najbolji je viski, onaj najpopularniji, razumeš? Ali ne mora da znači da je najbolji. Ali to u suštini nije baš tako. Pa da, ne tako. Dobro, idemo dalje, čitamo trivije da vidimo kakva je situacija itd. Šta se danas izdešavalo i ko se, ko je šta, ko je uplatio kriptovalutu. Inače, Mila je vrlo bogata. Ajmo. 1868. godine Christopher Schulz patentirao prvu komercijalno uspešnu pisaću mašinu. Da, evo ga. Bravo mu ga. Kakav dinguspo. I to je ovo sada što kada uzmete telefon pa hoćete promijenite nešto tamo ili vam je nov telefon pa ga optimizujete po svojoj želji. Ne kabelsmur. Pa ga optimizujete po svojoj želji i onda birate tastaturu, to je ona QWERTY. Znači, znaće ovi što igraju igrice i što imaju kriptovalute, ono Q, V, E, R, znači to, a ovdje dole ide A, S, D, F i tako da. To je ta priča. Si kucala nekad na običnoj pisaćoj mašini?
Pošto ne. Si ti 2010. godište. Dobro. Dobra fora, stvarno. Jesi li? Stvarno, ne. To je mnogo dobra finta, brad. Šta hiljadu? Razgovaraj malo sa mnom, brad. Ti si jako bezobrazan, kolega, danas. Zašto? Zato što ti povređuješ moje osjećanja. Stvarno? Da. Kako to? Zašto ste pitao da si kucala na pisaćoj mašini? Ne, nego zato što si rekao da sam 2010. godište. Znaš da to nije tačno. Znaš da sam ja osetljiva, pando. Treba da se rasplačem sad ovde. Svima ćeš biti kriv. Svima ćeš biti kriv. Da li ti znaš šta je ženska manipulacija? Da li si ti u PMS-u, u kojem slučaju? Ne znam. Znaš šta je fun fact? Da li ima neki moment kada nisi? Pazi, ovo je fun fact. Ja to ne pratim uopšte. Ja nemoj, sam svaki mesec da čitamo iznenadim. Samo ove trivije, nemoj da plačeš. Kao da je znači, prvi put. 1984. 1894. godine osnovan je Međunarodni olimpijski odbor. Kao odbor za doček, samo olimpijski. I sada će olimpijske igre u Tokiju da krenu vrlo brzo. Molim vas, pazite kako prebadate kadrove da se ne rasplačemo ovde u emisiji. Ste čuli? Nemoj slučajno da mi naglo prebadate kadrove. Obratite pažnju, molim se. Nemojte da se zajebavate sa mnom. Ćao. E, ćao, ćao. Tako je. Šta mi piše u horoskopu? Stavit ću naočar, normalno, jok, nego ću pa vas da vi pustim da vidite kako plačem. Kakje ste vi, dale bu. Moram da zaplačem zbog Kikija, brata moga. Pazi ovo. Da vidi 1949. godine prvih pet žena diplomiralo medicinu na Harvardu. Super, čestitamo svim hrabrim ženama koje su se odvažile da upišu medicinu. I samim tim dovele do toga da danas postoje jake žene koje su onako čvrste i koje šljakaju i tako. Svaka čast. 1960. godine je prva kontraceptivna pilula dostupna za kupovinu u Americi. Postala je, eto, prve te godine, prvi put Amerikanci su počeli da prodaju kontraceptivna sredstva. Ili ti otrov. Ne znam šta je to, zaista. Tako da, eto, još jedna divna trivija na današnji dan, šta se desilo. Nemojte ovo piti, možda vam poremeti hormone u organizmu, pa se rasplačete tako ni od kuda, ni zbog čega. Smrdo, molim te, ostavi Milu, možda se rasplače. Nemoj, životu. Nije, nego si ti bezobrazan, nisam jedna došla da me teši, kapiraš? Dođi. Tako, uteši. Ju, pazi ovo. 1984. godine prva poruka vanzemaljcima poslata sa Zemlje u svemir. A da, jesu oni nama odgovorili? Jesu. Šta su rekli? Pa, tiho su pričali da se Mila ne rasplače. Šta ti, ne, stvarno, interesuje me da li su odgovorili. Pa jesu. Da li su bar neki znak života dali, pa šta su rekli? Šta smo mi njima rekli uopšte, kao ćao? Vidiš, ti si mnogo zahtevna za nekoga ko je mnogo zahtevan, a naš... Dobro... Samo nešto tražiš. Dobro, čekaj, da ti možeš da pošalješ sad vanzemaljcima poruku, šta bi im rekao? Da. Ja, znaš šta bi im ja rekao? Šta? Kada bi mi se vanzemaljci javili, ja bih rekao, evo Filip, prostudirajte ga. Da, jer on je stvarno, ono, kapiraš što ti kažeš? Da. Zavisi vanzemaljci, brate. Bilo bi. Dođu ovde i kao, otmu Filipa. Najče bi bilo. Ili nas otmu posle izlaska obojicu. Druže, oni bi se zbunili. Vratili bi vas vrlo brzo. Da. Oni ne bi, oni se ne bi snašli. Sad, obzirom, da, upravo si, lepo pitanje. Evo, da bacim iz režije, pošto pričali da su vanzemaljci mali i zeleni. Jel te vređa ovo, da nastavim ili ne? Samo da znam, brate, ne želim da... Vanzemaljci su mali... Ja da čekam reklame. Vanzemaljci su mali i zeleni. A nemaš dovoljno vremena da plačeš, reklame su kratke. Ne, mogu da imam dovoljno, okay. Te bijem, ajde. Vanzemaljci su mali i zeleni. Dobro je pitanje da li bi se oni videli u ovoj virtualnoj sobi. Možda su oni među nama sada, Mila. A ti to ni ne znaš. Beži, bre. Pa ja znam, ali... Dobro. Gledaoci ne znaju. Idemo dalje. Da ne uvredimo nekog. Jer danas, brate, se svi vređaju. Nema više ovo, znači, molim vas, daj, morat ćemo da razgovaramo. Sastanak neki se napravi. Panda je osetljiv isto kao ja. Ma ne mogu ja ovako, tebro. Nema ovo, neće moći više ovako. E, ajmo, 1980. godine desilo se šta? Premijera šova Davida Lettermana. Veliki gospodin, David Letterman, svaka mu čast. Jedan ozbiljan kralj, jedan ozbiljan komičar i to ti je jedan od prvih, jedan od ovih starijih likova u Americi koji je imao svoj late night show, znaš. I njemu su dolazile tamo raznorazne zvezde.
I on je tako pravio fore s njima i cirkus i to i sve to bilo super. I sada ima 1700 godina, ja mislim, ne znam ja, živi dalje ili... Jeste, živi. I još uvek on ima svoj show. Da. Da, ajde bacimo oko na jedan kratak klip iz Dave-ovog showa. Right through this show because immediately after the program, me and this lady are driving to Kentucky. Sí, si me está con la paquete.